Dobroveče, gledate emisiju Srbija na vezi, ja sam Nada Vukjelić. Klub mladih koji radi pod okriljem udruženja Milutin Milanković okuplja sve veći broj onih koji žele da se upoznaju sa radom, delom i životom slavnog naučnika. Osim toga, ovi mladi ljudi uz pomoć mentora organizuju i radionice na kojima nastoje da poduče vršnjake kako da čuvaju srpsku kulturnu baštinu. Nedavno je organizovana i radionica Srpski velikani pišu ćirilicom. Sledi prilog Milene Vujović. Vlasnik ovih marljivih ruku ide u 2. razred osnovne škole, zove se Sava, kao i njegov slavni predak, srpski princ Rastko Nemanjić, kasnije Sveti Sava. Mališan je ovde otkrio lepotu ćirilice i kaligrafije, ali i način da, koristeći karejski tipik s kraja 12. veka, napiše svoje ime. Da, to je moj pečat iz 12. veka od Svetog Save. Kako si ga napravio? Pa s gumicom i čepom od soka. Njegov stariji drug takođe je đak 2. razreda, ali gimnazije. Ja trenutno pišem svoje ime i prezime, uvežbavam slova jer su ovde svi iskusniji od mene. Milutin Milanković je pisao ćirilicom, tako da je to bila neka polazna tačka, a on je kao pravi intelektualac se bavio književnim radom, tako da mi kaligrafi imamo najiscrpnijih inspiracija i lepih rečenica koje smo ovde beležili i pisali, kao stari pisari naravno, trskom, perom, tu se bio svitak, pa smo pričali malo kako je to izgledalo kroz vreme do današnjih dana. Ono što je posebna novina ove naše radionice, čemu se takođe posebno radujem, je izrada ćiriličnog fonta Milutin Milanković, koji će naši mladi članovi preuzeti na sebe. Trenutno pravimo ćirilični font Milutin Milanković, to je jedan od zadataka kluba i pokušavamo da tipiziramo bukvalno slova Milutina Milankovića i da omogućimo ljudima da koriste njegova slova. Došao sam do zaključka da kaligrafija može jako lepo da se poveže sa programerstvom i da se napravi nešto što je zaista funkcionalno i može da ima široku primenu. Udruženje Milutin Milanković broji preko 400 članova. Ove godine slavi 10 godina uspešnog postojanja i rada i s posebnom pažnjom obraća se našim ljudima u rasejanju. Mi smo se okrenuli i dijaspori, pored radionica koje ćemo imati ovde. Zanimljivo nam da ovu našu mladu decu upoznamo sa našom decom koje žive u dijaspori i da vide kako oni žive i kako rade i da napravimo da razmenjuju iskustva, da naša deca odavde koje su u Srbiji, koje rade, posvećuju svoje vršnjake ili u Beču. A zašto Beč? Zato što je Milutin Milanković 13 godina živeo u Beču, to je završavao i fakultet, tu je i doktorirao i bio je prvi doktor Srbin tehničkih nauka. Maj je mesec velikog naučnika, pa će njegovim tragom postavke ovog udruženja zainteresovani moći da vide i u Parizu, Ženevi, Cirihu i Budimpešti. Internet portalu, društvenim mrežama i YouTube kanalu RTS. Budite sa Srbijom na vezi. Doviđenja.